Sad polako dolazimo u onaj period godine kada mnogo jedemo, zato što ima slave, proslave, praznici i tako dalje. Manje se krećemo, zato što nam je hladno, više jedemo. Nakon toga se najčešće svi bacamo na dijetu, sad neko koristi ona tradicionalne načine, tako što više vežbamo, više se krećemo i, što se kaže, probušimo kašiku. Međutim, postoje neke nove metode za koje se pokazalo da nisu dobre, a nisu ni moralne. Dakle, trend koji je zahvatio ceo svet ponovio se, nažalost, i ponovo se vratio i kod nas. Lek Ozempik, namenjen dijabetičarima, masovno se zloupotrebljava radi mršavljanja, što dovodi do ozbiljnih posljedica po zdravlje. U posljednjih nekoliko godina ovaj lek postao je neizostavan deo tretmana pacijenata koji se bore sa dijabetesom tipa 2. Međutim, otkako su neke javne ličnosti na društvenim mrežama pogotovo govorile o njegovim pozitivnim dejstvima na gubljenje kilograma, nastala je prava pomama i globalna nestašica ovog leka. Ono što posebno zabrinjava je da će na nekim tržištima da se pojave i opasni falsifikati, što se već dogodilo, a njegovo konzumiranje na svoju ruku može da ima i fatalne posljedice. Tako je. Naša Bojana Petrović reći će nam kakva je situacija na našem tržištu i da li je zabeleženo povećanje prijavljenih zloupotreba ovog leka i njegovih neželjenih dejstava. Miljana, Elena, sve su to pitanja za moju sagovornicu i da bismo odgovorili na njih, mi smo ovog jutra došli u Agenciju za lekove. Ono što pre razgovora moram da kažem jeste da je kod nas bilo potvrđenih slučajeva lažnog Ozempika, a sada ću razgovarati sa magistrom farmacije Jelenom Mitrašinović i ono što ću pre svega pitati jeste, dakle, za koju namenu je odobren lek Ozempik i u kojoj dozi? Dobro jutro. Dobro jutro, Bojana, vama i vašim gledalcima. Lek Ozempik je namenjen za lečenje pacijenata sa dijabetes mellitusom tip 2 za lečenje odraslih pacijenata. Može da se primenjuje kao samostalni lek u terapiji, onda kada jedan drugi lek metformin nije odgovarajući za pacijenta ili je kontraindikovan. Takođe, njegova primjena je moguća i kao dodatak drugim lekovima za lečenje dijabetesa. Registrovan je u jačinama od 0,25, 0,5 i 1 mg. Nalazi se u obliku rastvora za injekciju, napunjenom injekcionom penu i primenjuje se potkožnim injekcijama. Jelena, ono što nas sad sve zanima jeste na koji način dolazi do zloupotrebe leka i zašto sve ljudi koriste taj lek, da li ga koriste pojedinci koji nemaju dijabetes? Nažalost, taj opšti globalni trend zloupotrebe leka Ozempik nije zaobišao ni Srbiju i koristi se za mršavljenje. Zloupotrebljavaju ga zdravi ljudi koji žele na brz način, bez promjena u svojim navikama, u ishrani, uopšte u životnim navikama, da se oslobode viška kilograma. I pri tome gube, odnosno ne razmišljaju o činjenici da taj lek može da ugrozi njihovo zdravstveno stanje. Najčešće neželjene reakcije koje su prijavljene kada je lek Ozempik u pitanju se manifestuju na probavnom sistemu, pa se javlja mučnina, povraćanje, dijareja, obstipacija, moguće su i poremećaji metabolizma, ali i pojava veoma ozbiljnih neželjenih reakcija kao što je, na primer, akutno zapaljenje pankreasa, poremećaj srčanog ritma, anafilaktička reakcija. Kažete nam, koje mere su preduzete da bi se smanjila zloupotreba? Ovaj lek je registrovan kao lek sa režimom izdavanja isključivo na lekarski recept. Međutim, praksa je pokazala da su do njega dolazili upravo ovi ljudi koji su ga zloupotrebljavali i zbog toga je pooštrena kontrola njegovog izdavanja u apotekama, tako da se sada može izdati samo na lekarski recept ili po nalogu endokrinologa. Ono što me također zanima jeste da li postoji razlog da dijabetičari koji legalno nabavljaju taj lek budu zabrinuti, da li se u apotekama može naći falsifikovani lek? Nažalost, i pojava falsifikata koja se dešava na svetskom tržištu nije zaobišla ni tržište naše zemlje, tako da imamo prijava o pojavi lažnog leka Ozempik kod nas. Međutim, ja ovoga puta želim da pošaljem jednu važnu poruku iz Agencije za lekove, a to je da naši pacijenti, dijabetičari, ne treba da budu zabrinuti ukoliko lek Ozempik nabavljaju u legalnim lancima snabdevanja, odnosno u našim apotekama, jer je svaka
svaka serija ovog uvezenog leka, kao i svih ostalih, strogo kontrolisana u našoj nacionalnoj kontrolnoj laboratoriji i potvrđeni su kvalitet, efikasnost i bezbednost ovog leka. Svaku kutiju kontrolisanog leka prepoznaćete po onoj karakterističnoj markici sa hologramom na kojoj piše ALIMS Ministarstvo zdravlja. Međutim, ovo je dobar način da još jednu poruku pošaljemo našim gledaocima da lekove ne kupuju preko interneta, da se snabdevaju lekovima isključivo u apotekama, jer prodaja preko interneta zakonom je i zabranjeno u našoj zemlji, ali nosi jedan veliki rizik da ćete na taj način doći do lažnog falsifikovanog leka koji može značajno da ugrozi vaše zdravlje. Jelena, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Sada smo razrešili sve nedoumice i da smo poslali bitnu i važnu poruku, a to je da nikako i nikada ne kupujete lekove preko interneta. Dakle, svi lekovi koji se nalaze u apoteci su strogo provereni i ono što takođe uvek apelujemo, pa ćemo to uraditi i sada, jeste da ne uzimate lekove na svoju ruku bez prethodne saglasnosti i konsultacije sa vašim lekarom. Hvala Bojana. Hvala. Razgovor na ovu temu nastavljamo sa našim gošćama. Sa nama su doktorka Jelica Bjekić-Macut, načelnica endokrinologije KBC Bežanijska kosa i Bojana Marković, predsjednica Udruženja za borbu protiv dijabetesa Plavi krug. Gospođa Marković, evo videli smo ovaj bizarni trend ne samo kod nas, nego na globalnom nivou, da lek koji zapravo se koristi za lečenje sada upotrebljavaju za mršavljanje. Da li je to izaziva zaista nestašicu leka? Pa, sad smo opet, da kažem, naišli na jedan period, to je bilo, da kažemo, na proleće, na leto aktualno, pa ne smo to negde prepisivali kao pred letnju sezonu, da su ga ljudi koristili radi mršavljenja. I sada se opet desio jedan mali zastoj, ali sa određenom miligražom. Znači, nije bila nestašica u potpunosti, nego je bila, da kažemo, mala problematika oko doze od jednog miligrama. Ali ja sad koliko imamo informacije, on bi trebao da bude u apotekama za nekih 7 dana otprilike. I da je negde još jedan apel prema ljudima koji su ga uzimali, bez da imaju dijabetes tip 2, da kažem, nemaju dijagnozu dijabetesa. Lek nije rađena studija za ljude koji nemaju dijabetes tip 2, nego je rađena baš za ljude. Takođe, mi smo dugi niz godina se borili da to bude o trošku fonda. Na kraju, kada je sad i došlo da bude o trošku fonda, da mogu pacijenti, da pacijenti bude prisutan, da smo došli do ove faze da ga neko kupuje ili nabavlja preko raznih kanala. Negde je opet apel da je zabrinjavajuće da neko može da kupi lek preko interneta, mislim preko društvenih mreža pogotovo, tako da nije u apoteci. I negde je opet apel, kao što je i vaša sagovornica iz ALIMS-a rekla, da svaki lek koji je zvaničan ima markicu i da ljudi to ne uzimaju. Ne znate prosto šta se nalazi u tome. Pogotovo kod ljudi koji nemaju dijabetes tip 2. Ja ne znam stvarno što može da se desi da neko primeni lek koji nije urađeno nikakvo ispitivanje. Znači, ne znamo da će se nešto desiti tim ljudima. Ne sada, možda za 2 ili za 5 godina. Prosto jedan apel na sve ljude, znači prosto i da ljude koji žele da ga nabave i prosto farmaceuti koji treba da ga izdaju, da moramo da mislimo na ljude koji imaju dijabetes tip 2, jer taj lek jako dobar efekt daje na tu grupu pacijenata kojima je to preporučeno. Odrazilo se odlično na njihovu regulaciju šećera i samim tim očuvanje njihovog, da što kaže, krvnih sudova i svih organa. Sad, doktorka Bjekić, mnogi ljudi uopšte nisu svesni u stvari posledica konzumiranja takvih lekova i lažnih pre svega, a i korišćenje ukoliko nisu u tipu 2 dijabetesa. Recite nam do kakvih komplikacija u stvari i posledica može dovesti korišćenje ovakvog jednog leka na svoju ruku. Bilo da je on regularno prodat i redovnim putem, ako može ili nekako... Pa ne, prvo da počnemo od toga šta je Ozempik. To je jedna grupa lekova, GLP-1 agonista. Šta su ti lekovi? Prejedno, davno, znači u našim crevima, prirodno se luče hormoni koji se zovu inkretini.
I oni imaju jako dobro svojstvo ti prirodni hormoni. Šta rade? Zatvaraju apetit, deluju na mozak i stimulišu pankreas. Međutim, šta je bila loša svojstva ovih prirodnih što se razgrađuju za 3 minuta? I nauka je shvatila dobra svojstva ovih hormona koje imamo prirodno i na kontu toga napravila je lekove gde su 2-3 mesta zamenjena na mesto tih kiselina i napravila je lekove koji ostvaruju to dejstvo. Znači, šta radi taj lek? On deluje na apetit, zatvara apetit i stimuliše pankreas prema nivou glikemije da izluči insulin. Pored toga, šta još se dešava sa tim lekom? On usporava pražnjenje hrane i želuca. I onda neki pacijenti, recimo, ne mogu svi to da podnesu i ne podnesu na isti način. Neki imaju mučninu, neki imaju bolove, neki imaju jake mučnine. Onda nije zgodno, recimo, on je kontraindikovan za pacijente koji su imali upale pankreasa. Zašto? Što stimuliše sekreciju insulina. Zatim, nije baš, mi smo videli u praksi, nije ni dobar ni pacijente koji imaju žučnu kesu punu kamenja, jer on zaista zateže, napinje tu žučnu kesu i ti ljudi zaista imaju neprijatne bolove. Tako da pacijent koji dobije Ozempik, on stvarno mora da ga dobije od strane endokrinologa i ja svakog svog pacijenta pažljivo pregledam i odlučim. Sem toga, moram reći kada već pričam o dijabetesu tipa 2. Sada postoje brojni lekovi, odnosno 30 godina kad sam ja počinjala i stvarno prema svakom pacijentu, ja koja to toliko godina radim, imam individualni pristup. A zamislite pacijenti koji bi hteli preko interneta se leče. Ja, znači koja radim 30 godina, ja moram da pregledam svog pacijenta, vidim kakav je nivo šećera, kakvi su mu profili, da li ima komplikacije šećerne bolesti i onda da se odlučim koje terapije će taj moj pacijent dobiti. Tako da, kažem, mnogo je napredovala terapija za dijabetes, imamo različite vrste insulina, imamo SGLT2 terapiju, znači tako da uopšte ni slučajno ni jedan pacijent ne bi smeo da uzima bilo što na svoju ruku. Kažem, znači, ja ako radim 30 godina o svakom pacijentu moram da razmislim i kome ću dati kakvu vrstu terapije i tu su i kombinacije terapije. Šta su, pitali ste me konkretno, šta su mogu da budu komplikacije, mogu da budu upale pankreasa, mogu da budu, kažem, neprijatne mučnine, preveliko gubitak na težini. Znači, u principu to se ne dešava kada mi indikujemo lek i pratimo pacijenta. I ja mog pacijenta, ako mu uvedemo Ozempik, ja ga zaista redovno pratim da vidim koliko gubi na težini, kakve su mu tegobe, šta se dešava, pratim te pankreasne amilaze, upravo funkciju pankreasa, ultrazvuk stomaka uradim pre toga, ako treba i nekom kasnijem periodu, tako da ovo uopšte ni malo, znači ovo je ozbiljna, sjajna terapija, znači imamo sjajne rezultate, ali to mora da mi procenimo kompetenciju. Sad pitanje, da li, ako je pod nadzorom lekara, a nije u pitanju dijabetes, da li se koristi Ozempik za, recimo, smanjenje telesne težine? Ozempik je lek koji je registrovan za dijabetes. Mi za gojaznost. Znači, gojaznost je sad jedna potpuno posebna priča, jedna ozbiljna epidemija i da znate, gojaznost je bolest. Znači, to postoje takođe hronična bolest. Gojaznost je opet domet endokrinologa. Postoje druge vrste lekova koje mi primenjujemo u lečenju gojaznosti. Koliko nam je dijabetes bitan, tako nam je bitna i gojaznost, zato što vrlo često gojazni pacijenti, nažalost, prelaze u tip 2, a ne moraju ni preći mlade žene koje, recimo, žele trudnoću, koje žele potomstvo. Mi moramo lečiti gojaznost i postoji druga vrsta lekova i tretiranje gojaznosti koje opet radimo mi endokrinolozi. Dakle, nikako korišćenje ovog leka na svoju ruku? A nikako preko interneta, zato što, pogotovo ako su pitanju falsifikati, ja sam skoro čula da, recimo, insulin bio u tom nekom penu i sad zamislite čoveku kome ne treba dati insulin, bez obzira što je dijabetičar, ako mu ne treba dati insulin, on može da završi sa teškom hipoglikemijom i teškim oštećenjem mozga. Da. Bojana, koliko je sada članova vašeg udruženja ovim trendom, da kažem, ugroženo, odnosno, je li imate neke pritužbe vaših članova da ne nalaze lako originalni lek? Da, javilo nam se par ljudi iz različitih delova Srbije, nije samo Beograd, pogotovo u manjim sredinama, a to mnogo teže doći. I ljudi koji su jedan određeni vremenski period na toj terapiji, apoteka gde oni uzimaju terapiju, oni znaju, kao i, da kažem, ljudi koji uzimaju, podižu insulin. Znači, apoteka tačno zna koliko ima pacijenata na kojoj dozi Ozempika i tako i nabavlja. I onda se prosto desi da
u nabavci ne budi, onda nam se prosto sugrađeni ljudi, kažem, iz cele Srbije jave i kažu, na primjer, da imaju problem. Onda mi ili mi pozovemo prosto taj lanac, na primjer, apoteka i vidimo u kom mestu najbliže gde oni stanuju, imaju da bi mogli da preuzmu, ali se dešavalo sada, da kažemo, to je otprilike nekih zadnjih desetak dana, bilo je ta miligraža od 1 miligram je bila deficitarna kod par mesta u Srbiji. Oprosti, molim te, jeste imali slučajeve, recimo, u vašem udruženju da je neko insistirao ili da je nabavio ovaj lek van apoteke i da li je imalo neke posledice? Pa ne, ja mislim da su ljudi koji imaju dijabetes jako dobro osvešćeni i negde i odgovorni. Mislim da im ne bi palo na pamet, pogotovo sad što je ostvareno to pravo, taj lek je jako skup. I to ne može svako ni da priušti. Pogotovo ljudi koji imaju dijabetes, mi imamo dosta izdataka na mesečnom nivou, pošto pored ove redovne terapije imamo i suplementaciju i dosta nekih stvari, test rakice koje su takođe skupe, koje moraju da se dokupljuju jer nemamo dovoljno broj količine od trošku fonda. Tako da, pored svih tih izdataka, ja ne verujem da bi neko od ljudi uzimao van, da kažemo, od tih sad tokova. Pogotovo što je on od prošle godine, već godinu i po dana je na listi i može preko apoteka da se uzme. Tako da, mislim, ja sam možda kao generalno što iznenađena informaciju da neko, kaže vam, da kupuje taj lek ne bi smršao. Da, to je sad tek posebna. Pogotovo što gojaznost, kao što je doktorka je rekla, gojaznost je bolest prosto i treba se javiti uvek stručnim licima koji mogu da vas upute šta, kako trebate da uradite da bi to promenili. Znači, nije ta gojaznost kod svih ljudi ista. Neko će se možda obratiti pažnju šta jede, koliko jede i da bude fizički aktivan, a kod nekih opet to nije. A opet nije ni to lako da samo nekome kažemo kao smanji ishranu i budi fizički aktivan. To nekad je potrebno čak i psihološka podrška. Pa upravo pitanje za vas, doktorka, šta mislite, šta bi pomoglo sprečavanju te zloupotrebe? Evo vidimo sada na svetskom nivou dosta javnih ličnosti koji su koristili Ozempik kao sredstvo za mršavljanje, sada pričaju o lošim posledicama, recimo američka glumica Amy Schumer i voditeljka Chelsea Handler, Charles Barkley, takođe bivši NBA igrač. Da li je samo informisanost ključna ili treba možda ipak smanjiti dostupnost? To je uopšte kompleksna priča. Vrlo je bitna informisanost, vrlo su bitni mediji, vrlo je bitna edukacija. Znači, edukacija pacijenata naših od strane svih nivoa lekara, primarne, sekundarne, tercijarne zaštite. I zaista, znači, te pacijenti, sa njima dosta razgovarati. Ovo što smo mi u stvari rekli, samo da se vratim, zloupotrebu, lepo je rekla Bojan, ne rade dijabetičari, nego rade u stvari drugi ljudi koji su očigledno manje edukovani, gojazni ljudi, često gojazne žene koje bi po svaku cenu da smrše. A što je moje ovde da kažem, ja ove mislije za to dobre, da gojaznost, kao što smo rekli, je bolest. To može da bude neka vrsta da imaju hormonske poremeće, od Cushingove bolesti do hipotiroze. Znači, to zaista ne može niko, ako je gojazan, znači trebalo bi da ode kod endokrinologa i da se proveri hormonske stave. Da li ima insulinsku rezistenciju, da li ima oboljenje štitaste žlezde, da li ima oboljenje nadbubrega. Znači, gojaznost je jedna vrlo složena i kompleksna priča i, kažem, stvarno nije dobro i ovakve su stvarno emisije dobre da se poruči da ne može sa ulice da se leči i lečenje gojaznosti se radi timski. Znači, u timu je endokrinolog, nutriciolog, ne zaboravite, jako je bitan nutriciolog, zatim u tom timu je i psihijatar ili psiholog, na kraju i barijatrijski hirurg, jer ukoliko je morbidna gojaznost, ukoliko ne može da se pomogne, onda na samom kraju se pribeže i barijatrijskoj hirurgiji, ako baš ta gojaznost ugrožava tog pacijenta. Dakle, ovaj lek nikako ne koristiti za mršavljenje. Nikako, naravno, i nikako bez nadzora lekara. Pogotovo što je bilo dosta, da kažemo, slučaje ljudi koji neko ko treba da smrša 3 do 5 kilograma su posezali za lekom. Tako da, ovo je ipak lek. Znači, nije, pošto znamo da na tržištu ima dosta tih nekih
preparata. Pa da, ove što kažem čarobnih nekih lekova za mršavljenje. Pod navodnim znacima čarobnih. Da, i to je, mislim, isto jako zabrinjavajuće da ljudi ne trebaju ni to da prosto koriste, nego sve ovo što smo rekli, koji su to koraci da biste doveli sebe. A opet, s druge strane, eto, da pošaljemo još jedan apel prema tom celom, da kažem, lancu i ljudi koji su ga kupovali, zloupotrebljavali i farmaceuti koji su ga prodavali, ljudi po internetu, eto sad ne znam, to je tek povratno posebna grupa, kategorija ljudi koji su to mogli da zloupotrebe jer prodaju nešto što je neki falsifikat, a opet prodaješ nešto što ne znamo koja je sadržina toga i da prosto ljudi ne uzimaju na svoju ruku bilo šta. Pogotovo što je nešto što je neispitano za tu problematiku koju oni imaju. Dakle, ne samo da je opasno, nego i negde i moralno problematično da se uzima lek koji je nekome potreban. Ja sam tako da se ne ponavljam. I pitanje što se nalazi. Samo i to ne treba da zaborave naši pacijenti, gledalci, jer šta je u tome? Ne samo uzeti lek koji mu ne treba, nego ako je falsifikat, znači, čega je, šta je u tome? Odakle poreklo tog leka? Tako je, što se nalazi? Jer vi možete da unesete nešto vrlo opasno. Čak mi pričamo o lošim osobinama Zempika, a šta kad unesete falsifikat koji sadrži potpuno nešto drugo? Što može zaista, možda i da dovede do smrtnog ishoda pacijenta. Mislim da to ljudi uopšte, to je jedna vrlo zanimljiva tema. Ljudi nisu svesni da kad uzimaju lekove na svoju ruku, šta u stvari uzimaju? Ajde čak lekove klasične, i to je opasno, a zamislite falsifikat. Šta može da sadrži taj falsifikat? Koje loše supstance, koju nečistu supstancu, koja može možda da dovede taj falsifikat i do smrtnog ishoda pacijenta. Jako opasno. A kada se koristi pravilno, naravno u saradnju sa lekarom, leko Zempik također kao i svaki lek ima i neke negativne pojave. Da vam kažem, što se tiče negativnih pojava, znači ja sam ono što rekla na početku, mi individualno procenjamo pacijenta. Znači ja tačno znam kojim je pacijent za Zempik, koji nije. To je to, mislim, to su godine rada, godine iskustva na dijabetesu. A šta su negativne, ono što smo mi videli u radu, znači kad mi damo, mogu neki pacijenti da imaju malo veće mučnine, mogu da imaju neki bol u stomaku, malo zatezanje. Ja nikakve, ja lično, znači ja da imam toliko pacijenata, nisam videla nikakve druge nuspojave. Kažem, mora da se zaista individualno procenjuje pacijent, da se vidi za kome će pomoći i kome će odgovarati, jer prvi princip u medicini je ne nauditi pacijentu, a onda pomoći. Jeste imali nekih slučajeva, a sigurno jeste u vašoj zaista bogatoj karijeri i profesionalnom radu, da ljudi koristeći lekove na svoju ruku, da tako kažem, da su imali neke neželjene reakcije? Ma kako da ne? Evo prost primjer, recimo, mi sad pričamo o Zempiku, recimo, neću zaboraviti jedno moje dežurstvo, dovezu su pacijenta kao akutni infarkt miokarda. Ja priđem pacijenta, bila sam mlada doktor i kažem, pa dobro šta, pa tu me pokazuje od mene i ja pomislim, ja želudac. Znači, ne infarkt, pogledam EKG. Šta se desilo? Čovek je uzimao silne količine brufena na prazan stomak. I on je napravio perforaciju želuca. Znači, zaista, ovo je jako bilo lepo pitanje, nijedan lek, ako se uzima preterano i bez saveta lekara, svaki lek može da bude opasan. Nije kriv lek kao lek. Lek je napravljen da pomaže pacijentu. Ali ako ga vi uzimate nekontrolisano, uzimate ga, onda, naravno, ogromne količine sedativa. Znamo i sami da ako pacijent uzima na svoju ruku velike količine sedativa, takođe to bude loše za njega. Onda, recimo, neki pacijenti, ako uzimaju na svoju ruku, mogu da naprave alergije, ovo što malo anafilaktičke šokove. Znači, zaista je opasno. Kao što lek pomaže, čak zvanično registrovan dobar lek, ako se uzima nekontrolisano, u nekim preteranim količinama, mi recimo opet se vraćamo na brufene, kad dajemo, kažemo, obavezno, ima neko oboljenje, virusna upala, štita se žalite, neki subakutni tiroiditis i mi tu dajemo visoke doze brufena. Ali ono što ja kažem pacijentu, obavezno da se uzima i lekovi koji štite želudac, nalpaza, kontraktni, važno koji lek, da se obavezno uzima da se zaštiti želudac. Tako da, kažem, lekovi koliko god da pomažu i super su i napravljeni su zbog toga, moraju da se strogo uzimaju u dogovoru sa kontrolom. Pa mi imamo priču i oko antibiotika čuvenu, da smo mi negde ranije bili zemlja koja je bila negde na vrhu po utrebi antibiotika, što je svako uzimao na svoju ruku. E, sad je to dobro, kao što je sada regulisano čak i za eutiroks, lek za štitastu žlezdu, za ovaj čuveni gluformin, glukofaš, glupometformina, koji su svi
svi kupovali kako im padne na pamet. Zaista sad dobro što je uvedeno da stvarno pacijent mora imati izveštaj lekara i recept da bi došao do toga. Entiroksi često su se događale i glukofaš također nestaje. Velike zalihe, tako je, su pravljene velike zalihe. Ljudi onda kupe po 10 kutija. Tako je. I napravi se onda veštačkine nestašice i to ugrožava pacijente. Pa znate kako kod nas? Kod nas, u našem narodu je uvrženo mišljenje da svako mora da ima svog i lekara i farmaceuta da nabavi lekove koje god želi na svoju ruku. I to je jako dobro što se stvarno uvodi u red, jer šta se desilo s tom preternom antibiotika. Pa desilo se da su ljudi postali imuni, rezistentni. I da mi imamo sve više bakterije na koje, nažalost, više antibiotika, zamislite, dobije neku upalu pluća i on postaje, ako je koristio previše antibiotika, on više neće dobro reagovati i generalno javljaju se razne i u bolnicama klice koje se jako teško leče posle. A sad postoji taj problem da preko interneta možemo da kupujemo sve od igle do lokomotive, pa i lekove isto tako, bez ikakvog recepta, bez ikakve preporuke i što je najgore, možemo da kupimo falsifikat zapravo. Da, znači apel prema svima, znači ne uzimati ništa preko interneta, ljudi koji nemaju indikacije za Ozempik, da ne uzimaju, oni na kraju, u krajnjem slučaju, ono što je negde poenta toga svega jeste da uskraću ljudima kojim je taj lek neophodan da bi mogli da normalno funkcionišu i da budu dobro regulisani što se tiče dijabetesa. A to je savremena terapija. Kažem, u lečenju dijabetesa, hvala Bogu, mnogo se napredovalo. Znači, kad se setimo da prvi insulin je napravljen 1921. godine, od tada, bilo je preko 100 godina od otkrića insulina, mnogo se napredovalo u lečenju dijabetesa, pogotovo u poslednjih par godina. Kažem, ja sam u tome već 30 godina. Ali opet se vraćam, individualna je terapija. Znači, zaista ima jako dobrih lekova, Ozempik odličan lek, i SGLT2, i DPP4, i preparati sulfonilure, i metformini. Znači, sve je to sjajna terapija, ali ne može se uzimati, to mora. To čak ne mogu ni drugi lekari toliko iz druge oblasti. To se, znači, bavimo mi, endokrinolozi, tu smo mi da procenimo i da lečimo to. A moramo da budemo svesni da zloupotrebljavamo, zapravo da oduzimamo taj lek nekome kome je kome je potreban. Ali sa druge strane, ukoliko imamo problem gojaznosti, ne treba strahovno, treba da se obratimo lekaru i da tražimo savjet kako da to regulišemo. I da shvatimo da je to ozbiljan problem, da ne treba da žmurimo. I što je dobro, mislim da se dosta menjaju svesti našeg naroda, da shvatimo da moramo da odemo na pregled, da se urade osnovne analize, da se urade neki hormoni, da se uradi test ako treba na insulinsku rezistenciju, hiperinsulinemiju, onaj čuveni OGTT, i da vidimo gde smo. I mogu vam reći da zaista se menja na bolje, da ljudi negde shvataju da je gojaznost problem i mi im pomažemo da se uhvati u koštac. To je problem celog društva u principu. Ali ajte samo kratko mi kažite još jednom da čuju naši gledalci, dakle, lažni lekovi, bilo koji, pa evo konkretno i ovde ovaj lek Ozempik o kome pričamo, kupovani preko interneta ili neprovereno. Mogu da dovedu do smrtnog ishoda. Ljudi nisu svesni. Znači, dovoljno je da neko jedan čovek plati glavom, jer ne znate šta ste uzeli. Znači, falsifikovan lek, znači nije, prvo nije sam lek Ozempik, ono što smo rekli, ima svoje dobre i loše osobine. Ali zamislite falsifikovan. Šta ste uzeli i šta ste primili? To može da dovede bukvalno do smrtnog ishoda. Upravo to sam želeo da kažete. Hvala Bogu, možda se još nije desilo, ali ovo je stvarno da bude naš apel da ne bi neko zaista platio glavu. Tako je. Zarad, eto, možda skidanja nekoliko kilograma. Hvala vam najlepše na ovu stvar. Hvala. Dakle, da rezimiramo, ne kupujte lekove, naročito Ozempik, bez konsultacije sa lekarom. Ne uzimajte od ljudi kojima je to potrebno. Ne kupujte falsifikate i vodite računa o svom zdravlju, jer pogrešna kupovina i korišćenje leka na svoju ruku može da ima i fatalne posljedice.